muzički kritičar Boris pogubi. Marković sa nama na terasi hotela Palma. Dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan, drago mi da se ponovo vidimo. Nekome jutro, neko dan. Jeste, da. I istim povodom, povodom Kotor Arts. Da, tako je. Šta najavljujemo, šta će se sve dešavati u Kotoru ovih dana? Evo, koliko ja znam da ostalo je još dva koncerta. Oni na neki način izlaze iz koncepta klasične muzike, odnosno zalaze u područje džeza i tradicionalne muzike. 11. je Vasi Hadžimanov, je 13. je Vasil Hadžimanov i Matija Dedić, dakle džez pijanisti sa džez pevačicama, odnosno popularnim pevačicama takođe koje su obeležile Exiu Prostor, Gabi Novak i Bisera Valentanić, a 11. je Amira Medunjanin sa džez pijanistom Zulfika Pašićem. Da, tako je, da. Pa vrlo interesantna koncert. Sigurna sam da će biti pun ugođaj svima koji budu prisustvovali. Ja verujem da je tako. Barem koncerti koji su da sad održani pokazali su da interesovanje je zaista veliko i meni je to vrlo drago zato što su koncerti održani uglavnom na otvorenom prostoru gde je letnja pozornica, čini mi se da prima preko 700, možda i 800 ljudi i da su karte bile rasprodate pre samog dana održavanja koncerta. Veliki koncerti i za vas, da nabrojimo dio, znači Stefan Milenković i Tango Kompas, Nemanja Radulović, ili tako, Romani prijatelji, Miloš. Da. Da, ova četiri koncerta koje ste spomenuli, svaki je interesantan na svoj način. Međutim, možemo ih ovako posmatrati možda u dve grupe. U jednoj su oni koji se mogu posmatrati iz aspekta popularne kulture ili masovne kulture, a drugi je potpuno iz jedne umetničke prakse. Dakle, s jedne strane je Roman Simović sa svojim prijateljima, to je ova druga grupa sama za sebe, a ova prva jesu ti na neki način popularni koncerti, Stefan Milenković, Nemanja Radulović i Miloš Karadaglić. Svi su oni na svoj način nekako zašli u tu popularnu stranu. Nemanja Radulović je sa svojim kvintetom, gudačkim kvintetom koji radi sa njim već jako dugo, to su Đavolji trileri, izveo zapravo popularnu klasiku, dela koje su svima vrlo poznata na svoj sve način. Stefan Milenković je zašao u područje tanga sa grupom, odnosno sa ansamblom Tango Kompas i on je zapravo tu jednu zabavnu muziku, jer tango sam po sebi jeste zabavna muzika, on je zakoračio u područje umetničkog izražavanja, jer su zapravo svi oni profesionalni muzičari i svi znamo ko je Stefan Milenković vrlo dobro. A treći koncert koji je održan na Luštici Bej, Miloš Karadaglić, dakle on je takođe se bavio popularnom muzikom, ali iz svog nekog ugla i sa svojim gostima, to je bila pevačica Pomeza Mačikiza i Gudački kvartet koji je osnovan upravo zbog ovog koncerta. Šta privuče, odnosno šta je privuklo najveću pažnju publike i eto šta je to najpopularnije kod nas, koji žanr, i među turistima, ali i Kotoranima? To je možda sada teško analizirati ovako u ovom kratkom vremenskom periodu, ali zanimljivo je recimo na koncertu Nemanje Radulovića da je publika najviše reagovala na življe kompozicije, a da su nekako i oni smirenije reagovali na kompozicije koje su mirne, gde melodija nije previše, možda da kažem, atraktivna. Ali interesantno je da je veoma posvećen bio i koncert Romana Simovića, koji je bio potpuno jedan ozbiljan repertoar sa tri samo kompozicije koje su ukupno trajale više od 2 sata. Da. I tako da je on zahtevao zaista jednu ogromnu koncentraciju publike, da to sve nekako shvati, da proživi, i zaista je on bio, dakle, karte su bile rasprodate pre samog koncerta. Odlično. Još dva koncerta, još jednom da ponovimo, slobodno podsjetite se i kada riče o datumima da informišemo sve one koji planiraju da idu u Kotor. 11. je Amira Medunjanin sa Borisom Zulfikarpašićem, a 13. je u stvari poslednji koncert festivala, Gabi Novak, Bisera Valentanić i dvojica džez pijanista Matija Dedić i Vasil Hadžimanov. Je li ispunio očekivanja mnogih Kotor Art ove godine? Šta vi mislite, kakav je vaš utisak? Da, moj utisak je odličan po ovome što je predstavljeno. Naravno, neki koncerti su izostali, znamo zbog kojih situacije, pošto je festival ostao uskraćen od finansiranja Ministarstva kulture, ali ovo što je prikazano zaista je na odličnom nivou, a to pokazuje interesovanje publike.
a možda i vi neku anketu da sprovedete pa da pitate da. Publiku, verujem da će se mišljenja poklopiti. Sigurna sam da je tako. Hvala najljepše na gostovanju.